I tako, naiđe ovaj virus. Ukinuše nam sve fudbalske utakmice, a naša stara kafana Korner ode u auto. Nekada su svi svraćali ovde, pre ili posle utakmice, da razglabaju i komentarišu. A danas nigde nikog. Ništa nam drugo nije preostalo, nego da promenimo naziv i uklopimo se u svetske trendove i brendove. Odlučili smo se za trenutno najaktuelniji. Ceo svet o tome bruji, pa nam je reklama besplatna, a tema za razglabanje bezbroj. Tako je Korner postao korona. Evo, šefe, ja sam sve podelio, još ovu turu, pa se vidimo sutra. Čekaj, čekaj. Idi u mesnicu, zauzmi red, tamo mesa nemamo za sutra ni gram. Važi, šefe, evo, trči, dok ne pokupe sve, valjda će nešto da ukupe. Ajde, ajde, tutanje. Ajde. Dobar dan, šta radiš to, bre? Šta se zapidi mi ovoliko, bre? Da li da idem po protivpožarni aparat ili da uđem u kafanu? Crkao mi aspirator, bre. Nadi mi se, sit. Brad, neće majstora dođe dok radi, dok je korona aktuelna, da popravlja to. A jel uzimaš ti pare dok traje korona? O, tu ćemo napraviti izuzetak. Daj onu tvoju svesku da vidim. Rešimo te dugove što imam. O, baba dobila celu penziju, a? Ne. Otvorio sam novi biznis. Pa, o čem se radi? Iznajmljujem kerove lutalice za večernju šetnju. O, jes, sa šeta i ko nikad nije. Iznajmljuješ li i mačke? Probao sam i to, međutim, nije baš nešto. Izdajem ih u pola cene, ali ona se popne na drvo, pa moraš da šetaš oko drveta. A kako je nezgodno u rukavicama i pare pokupiti. Čime, čime, ajme, beži! Čime? Ujao, šta je bre ovo? Pajini poslovni partneri bre, osetili miris roštilja, pa ne mogu se otkače od vrata. Ma kaki bre poslovni partneri, šta je bre ovo? Napusti ga bre, naduo se dima bre i lupa gluposti. Malo da se... Jel hoće neko bombone od mentola? Ne treba mi ništa od tebe. A? Od mentola? Ne treba mi ništa. Ma dobre bombone, bre, dobila tetka i neki paket. Jao, bila mi malo pre neka četvorica. Jedan mi naručuje mojito s ledom. Drugi mi traži latte macchiato. Kako? Latte macchiato. Kokteli neki. I treći, apple cider. Apple cider. A četvrti kaže, gleda i kaže... Daj meni jedno pivo, ne znaš što sam seo s ovim pederima, idem napolje ga popijem. Ja im objasnim da moraju svi da izađu napolje. Jeli bre, ti se ništa ne fališ, imaš novu komšinicu. Jeste, došla mi nova komšinica, zvoni na vrata. Dobar dan, ja sam vaša nova komšin. Ama, čujem da je opasna bre. Kažem ti, na vrata lupka i kaže, ja sam vaša nova komšinica. Ja pitam, od ozgo ili od ozdo? Pa čekajte, komšija, valjda prvo kafica, pićence, neko. No dobro, jel bilo nešto od toga? A, bilo. U najgoroj pozi. Kojoj najgoroj? A, to ti je ono, kad si ti od ozdo, a gore nema niko. E, to ti je kada mora razdelji na 2 metra, kako da dovatiš, brate. Nemoj da prođete, bre, ko ja juče. Sretnem komšinicu moju, ulazu i ona kaže, komšija, rekli doktori da smo u 7. nedelji. Ja se zgrano, oduzo sam. Kaže, ali korona je u 7. nedelji. Idi bre, I mene si presekao da ti kažem. 7. nedelja, bre, kritična. Kad smo već kod švaleracije, pazi ovamo, ja sam opravio traktor. Zašto? Jedin traktor sam... Samo šapće mašina. Kojim povodom? Pa, ne mogu ovi Saudici da budu najveći švaleri. Koji Saudici, bre, sad? Pa,
ovi s Audijem 8, s Audijem 6, razumeš? Sad je traktor glavna fora, brale. Okačim drljaču, upalim traktor, svi u karantin, a ja drljam li drljam. Kako se ja toga nisam setio. Evo, Pajo, za tebe oglas. Izgubljen beli pitbull sa crnom flekom na vratu. Odaziva se na ime Rex. Ako ga vidite, begajte od njega. Ne uzimaj ga u posao. E, prestani da budeš duhovit. Nego mi spakuj neke koske tu koje su ti ostale za ove moje klijente. Evo, evo, kosti besplatno. Misliš džabe, jel? Ne džabe, besplatno. Pa koja je razlika? Džaba, besplatno, to je isto. Evo kako da ti objasnim. Glej, išao si u školu, besplatna školarina, jel tako? Tako je bilo. Ali džaba si išao. E, nisi mi objasnio zašto, kako se drže budale u neizvesnosti. Znaš ono pre kad si mi rekao da ćeš mi objasniti? Nemaš problema, objasnit ću ti kasnije. Dobro, šta će ti ovolike kosti? Šta će ti to? Ranim kjerove lutalice. Što? Da budu u formi, bre. Šta si dosadan, bre? Šta se stalno raspituješ, bre, o nečemu? Hoćeš da mi preuzmeš biznis? Vetrovi iz Kine donese nam bedu. Našla žuta braća šišmiše da jedu. Kaži doktor Kone, ljutiti se neću, pa zar zbog korone da nam kvariš sreću. Kome noćas treba kafana bez pića, kome treba mesto bez ijednog kafića. Roštin bez ćevapa, pećnica bez pica. Kome treba kelner s maskom preko lica. Jednom kada prođe, trezniti se neću. Obiću kafane, prvu, drugu, treću. Jednom kada prođe, trezniti se neću. Obiću kafane, prvu, drugu, treću. Kome noćas treba kafana bez pića, kome treba mesto bez jednog kafića. Roštilj bez ćevapa, pećnica bez pica. Kome treba kelner s maskom preko lica. Kome treba kelner s maskom preko lica. Ima ali dok ja vam se sad s kjerovima, vi morate da gledate. Da mi lajemo, a? Da mi lajemo, a? Ne, nego kažeš, čujete šta se dešava. Ti možeš da se smeješ, onako, podlo. Ne znam da li znam. Jedan traži mojito, drugi traži apple cider. Kako? Apple cider. Treći traži i... Moguće. Ne znam. Ne mogu ja, ja sam bosanac. Mnogo je. Jel može dvojica su bili? Evo oglas za tebe, Pajo. Izgubljen beli pitbull sa belom, sa crnom flekom na vratu. A se smijete, šta može da bude i tako? A kukuješ tomu, nema više teksta. Ajde, res, pa počnemo iz početka. Pa nezgodno mi, vidiš šta gledaj, kobasice. Pa mi to došlo da, pa možda na oglas.